U toku je treći trening omladinaca Crvene zvezde od kada su stigli u Trebinje, a njih kao i kadetsku selekciju koja će nešto kasnije odraditi svoj poslednji trening pred prvu kontrolnu utakmicu, očekuju mečevi koji su na programu u sredu od 11 časova i 30 minuta kada će prvo izabranici Slađana Nikolića izaći na ovaj teren, a onda od 14 časova i izabranici Nenada Milijaša. Ostanite u nastavku emisije Priče škole da čujete naravno kakve su njihove ambicije za sutrašnji meč i šta je ono najbitnije za prvu kontrolnu utakmicu. Dobar dan pre svega, pa zadovoljni smo uslovima, stvarno imamo i dobar smeštaj, dobra hrana, pre svega je dobar teren, nov veštak, tako da imamo savršene uslove za rad i za pripreme, tako da smo zadovoljni uslovima. Sutra imamo prvu utakmicu koja nas očekuje na ovom terenu protiv budućnosti iz Podgorice. Očekujemo jednu dobru utakmicu, protivnik će doći sa malo starijim generacijom, tako da imamo jednu dobru proveru, da vidimo kako, šta i na čemu da radimo dalje na pripremu. A dobro, očekujemo jednu dobru proveru, da budemo bolji nego što smo bili prethodne i da ispravljamo stvari iz prethodnih utakmica. Da ovo sve što radimo u toku ovog pripremnog perioda prenesemo na teren. Pa tako je, ima par promjena, par igrača su otišli u omladinsku selekciju, što nama predstavlja zadovoljstvo. Naravno, novi igrači, mlađi, treba da se priviknu na naš rad, na ekipu, tako da dobro rade, mislim da će sve doći to na svoje, iz utakmice u utakmicu će biti sve bolji, iz treninga u trening, tako da polako sa njima, ima vremena, tako da očekujemo jednu od njih dosta, zato su i priključeni sa nama, to je to. Juče smo stigli, neki uvodni trening odradili, danas je to bilo, da kažem, malo intenzivnije i ovaj sadašnji trening upravo završen, malo i priprema za sutrašnju utakmicu. Očekujem dobrog protivnika, oni će doći u nešto izmešanom sastavu, uglavnom to su, imaju jako mladu ekipu, 2004. godište igrača, dosta i 2003. tako da će, mislim, 11 do 15 igrača sigurno biti između 2004. 3. i 2. godište, tako mi je rečeno. Radi se o tvrdoj ekipi iz Crne Gore, Arsenal iz Tivta. Očekujem pre svega za ove momke jednu utakmicu koja ja mislim da nas mnogo puta očekuje u našem prvenstvu. I radimo na onome čemu insistira šef, to je da što bolje se spremimo za prvenstvo sada trenutno i da to izgleda na terenu naravno što bolje. To su prve dve utakmice pokazale, ja mislim i protiv Sinđelića i ovo sada posljednje utakmice protiv Vranjičkog iz Obrenovca, pogotovo da smo veoma zadovoljni kako je to sve izgledalo, imali smo mali problema u Mađarskoj, ali trenutno smo na tome da gradimo ekipu za proleće.